Gospodin gradonačelnik, s obzirom na brojne događaje kojih ima i boga mi leto kao prolazi, ali sve više i više posla, mi ćemo uvesti jednu rubriku koja se zvati aktuelnosti, pa ćemo povremeno dolaziti kod vas, do vaših saradnika, tako da naši ljudi budu u toku, jer svakodnevno se nešto događa. Protekla nedelja je bila uzbudljiva, ja bih rekao, na jedan način veoma interesantna i dobra za nas, na drugi način nas je uznemirila, pa ću od toga početi. Ovde kod vas je bio Nikola Mirotić, svetsko ime kada je u pitanju NBA košarka, i u razgovoru sa njim, malo u šali, ali uzbilje, sam rekao da je posle Mišlena on najveći svetski brend koji je došao u Pirot. Mirotić je bio ovde kod vas na prijemu, razgovarali ste, pa evo da čujemo iz vašeg ugla utiske. Najpre da kažem da sam pre par meseci, kada se obratio Nikola sa idejom da kupi planinarski dom, odnosno hotel Stara, bio poprilično iznenađen njegovim interesovanjem za konkretno hotel, iako znam da već par godina dolazi ovde, i sigurno da je to jedan više nego dobrodošao i investitor i čovek i ime koje je potrebno Pirotu u svakom pogledu, pa i u tom košarkaškom pogledu. Posle niza problema koje je imao zbog rešavanja nekih usputnih, da kažem, problema sa bankama i tako dalje, jer je Tiga Rade u UPPR-u, ipak se sve i uz našo neko posjedovanje je lepo završilo, hotel je kupljen, koliko ja znam novac je uplaćen tamo gde treba, u Tigar, Rade, šta će oni uraditi sa tim, mislim da će ga svrsishodno upotrebiti, a Pirot je dobio jedno lepo košarkaško ime sa idejom da se na planinarskom domu razvija kompleks koji će biti i turistički, ali koji će biti usmeren i ka struci, odnosno ka razvoju tog sportskog turizma. Ja sam Nikoli rekao da je to potpuno kompatibilno sa našom idejom i našom vizijom koju promovišemo već par godina, da Pirot bude sportsko-turistički rekreativni centar ovog dela Srbije, da ne idemo malo duže ovog dela Evrope ili ovog dela Balkana, dovoljno je da budemo sportsko-turistički centar ovog dela Srbije. I ta njegova ideja o turističkom potencijalu, o sportskom kampu, o košarkaškom kampu, ta njegova ideja koju je on meni predložio je potpuno savršeno se uklapa u naš koncept i ja mu želim svako dobru i brzu realizaciju. Mi ćemo mu sa naše strane odeljenje za urbanizam, preduzeće koje se bavi planiranjem, izaći maksimalno u susret i što se tiče brzina dozvola, uslova, lokacija. Čak sam mu rekao da smo spremni da radimo novi planski akt vezan za planinarski dom, ako je to potrebno da bi on dobio dozvole, i od njega zavisi brzina realizacije. Razgovarali smo malo i o skijalištu, o tome da skijalište je preko potrebno kao sadržaj tom prostoru, i mislim da će sa Nikolom biti izuzetno dobra saradnja. Ono što mi se dopalo u razgovoru sa njim, to je da kada govori o Pirotu i o svemu ovde, posle razgovora sa vama, on govori mi. Da, video sam to na vašem portalu i to ste istakli i meni se to dopalo, to znači da se čovek identifikuje sa ovom sredinom. On je meni još prošle godine govorio da mu se Stara planina mnogo dopala, da želi na Slavinji da uradi nešto više od vikendice, neku veliku kuću. Ja kažem, ljudi sa novcem, ljudi sa ugledom, ljudi sa znanjem i u sportu i ostalim delatnostima su dobrodošli u Pirot i neka ovde razvijaju svoju aktivnost. Naša preduzeća, naše službe su zadužene da prate te ljude, odnosno da im pružamo mogućnosti da brzo realizuju svoje zamisli. Upravo tako, od njegove investicije će mnogi dobiti s obzirom na to da tamo treba da se radi, i kroz razgovor sam takođe video da bi on želeo to što ste pomenuli, kamp i tako dalje, ali da ulaže i u sport, u košarku, međutim stekao sam utisak da i u Pirotu želi nešto da investira. Da li je bilo pričano o tome ili ne? Ne, nije, korak po korak, dakle da. Mi želimo da mu omogućimo da dobije adekvatne uslove za realizaciju svog projekta na planinarskom domu, a tu smo da razgovaramo i o drugim planovima. Ne znate kad će početi konkretne aktivnosti, jer rekao nešto... Pa ne znam, znam da je doveo ekipu arhitekta, da su ljudi posetili naše deljenje za urbanizam, odnosno našu direkciju, da su razgovarali o njihovim planovima, da su postavili kontakte, i sad će od njih zavisiti brzina i izrada projektne dokumentacije, dobijenje dozvola, eventualna adaptacija, izgradnja. Vidjet ćemo, uglavnom
prvi korak je učinjen, kupljen je prostor, drugi korak je učinjen, došli su ovde stručni ljudi koji žele da naprave adekvatnu dokumentaciju i sad čekamo dalje. Njegov dolazak ovde kod vas je u stvari potvrda svega ovoga, tako da tako mi Piroćanci kada smo to videli i njega, sa njim razgovarali na trgu, posle prijema ovde videli smo da se radi o ozbiljnom investitoru, predivan je momak, sportista, tako da, prvi nam čini čast. Prvi utici su zaista dobri, sad je internet i čudo, možete da izguglate i gde je igrao i šta je radio i kakvu je karijeru imao, ali neposredni kontakt je ipak nešto drugo i to pokazuje jednu skromnost, a veličinu čoveka. Da. Neki naš parametar o tome koliko je interesovanje za određene teme su i posete na Facebooku, na portalu i tako dalje. Mirotić ima već preko 15.000 poseta, što znači da je to bila jedna od tema nedelje. Nažalost, druga tema je nešto drugačija, preko 25.000 poseta. To je velika lukanja, selo stravi užas, a sada s obzirom na to da u poslednje vreme hidroelektrana Pirot radi skoro neprestano, naravno po nalogu Beograda, i ono što smo videli u subotu je zabrinjavajuće. Nažalost, to nije prvi put da tako hidrocentrala radi i ispušta jezero. Ono, to smo mi i više puta iz gradske uprave i apelovali, i pominjali, i ukazivali na taj problem. Ono što je najveći problem je što se ne poštuje projektovani režim rada. Dakle, koliko je meni poznato, ta hidrocentrala treba da radi maksimalno 4 sata u toku dana, da se veliki kompenzacioni bazen iskoristi da se za ta 4 sata napuni vodom, a da se u preostalih 20 sata polako ta voda ispusti u Nišavu. Najveći problem je što oni Nišavu tretiraju kao ispustni kanal. Ne znam koliki je uticaj i kolika je moć direktora hidrocentrale u Pirotu. On je u sastavu hidrocentrale Đerdap i čini mi se i bojim se da je dugme u Beogradu, ali i oni bi trebali da poštuju ekološke režime. I ja se pridružujem još jednom apelu i prema hidrocentrali Pirot i prema hidrocentrali Đerdap, da se ti ekološki apeli poštuju, da se poštuje ne samo režim rada, nego i nivo jezera. Koliko je takođe meni poznato, ta hidrocentrala je vršna, a to znači u prevodu da treba da se pusto u rad samo u najkritičnijim momentima kada je sistem najviše opterećen i zato i ona jeste toliko predimenzionirana, 80 MW snage za protok, odnosno dotok vode u to jezero je ogroman i zbog toga kada ona radi duži vremenski period dolazi do velikog pada nivoa u jezeru, ali zato je ona i toliko velika, odnosno 80 MW, da bi te pikove električne energije peglala. To ja znam iz razgovora sa rukovodstvom hidrocentrale, ne iz nekih drugih izvora, ali zaista i kao Piroćanac i kao gradonačelnik mogu da apelujem, da protestujem i da ih zamolim da vode računa o radu elektrane, naročito o tome kako upuštaju vodu u Nišavu. To je, kao što vidite, stvorilo nama ogromne probleme i na regulaciji korita reke Nišave. Ljudi koji su angažovani da tamo rade trebali su već uveliko da završe posao, a da mi uveliko pristupimo sanaciji samog donjeg dela trave na keju šetališta, da to vratimo u prvobitno stanje i da na neki način već krajem septembra ili oktobra tamo dobije izgled kao da niko nije ni radio. Sada će se sve to produžiti. Ne znam ni kada je remont, oni ljudi bi trebali da nas obaveste. Oni dovode u pitanje remont s obzirom na ovakve naloge. To je on izjavio našem novinaru. Da, to nije dobro, jer onda neće biti ni ovi betonski pragovi u koritu Nišave biti izvedeni u roku. Mi smo mislili će to do kraja septembra biti gotovo. Imaćemo jedan razgovor, nadam se, i sa njima, ali koliko ja znam njihov način rada, mehanizam odgovornosti nije u njihovim rukama. Da. Razmišljate kao predstavnik Piroćanaca da preduzmete neki demarš, neko pismo EPS-u u smislu da se preispita ovaj način rada? Nije samo jedno ovo jezero. Ja gledam po medijima, neka druga jezera nisu ovako prazna. Pa, kažem, ne znam šta je
pravi razlog što tako rade, ali definitivno... Priče su različite, nećemo se bavimo pričom. Priče su različite, da. Ali definitivno ovakav način rada je nedopustiv. Tu ima posla i za ekološku inspekciju, i za vodoprivrednu inspekciju, ne samo za demarš od strane lokalne samouprave. Da. Treća tema, idemo toplo-hladno, sa Savišnjom Svilarovom naša koleginica upravo razgovara o ovom trećem delu rada do kraja godine kad infrastruktura u pitanju, ali ću vas pitati za ono što su takođe kapitalne investicije, to je uređenje škola i investiranje u sređivanje bolnica. Vi ćete danas u 13 časova obići školu Sveti Sava. Da. Mi ćemo danas obići početak radova u školi, s obzirom da je tu vlasnik preduzeća koji će izvoditi radova, odgovorni izvođač i nadzor, tu će biti i rukovodstvo škole. Radovi na osnovnoj školi Sveti Sava su dosta obimni, bit će to skoro potpuno nova škola. Ja molim i roditelje i đake za razumevanje i za strpljenje, s obzirom da su đaci izmešteni i idu u tehničku i ekonomsku školu, možda je to i neki povod da upoznaju buduće srednje škole ili, ili neko novo iskustvo za njih. Neko će pitati zašto nije rađeno za vreme školskog raspusta. Mi smo se trudili da radovi počnu za vreme školskog raspusta, ali jednostavno mnogobrojne procedure od trenutka kada usvojite budžet do trenutka kada pripremite plan javnih nabavki, komisija za javne nabavke, same javne nabavke, projektne dokumentacije koje treba da se odradi, sve, neko bi rekao sve to može ranije, ne, to sve mora u jednoj budžetskoj godini i zato često dolazi do takvih kašnjenja, ali dobro, mislim da će imati i roditelji i đaci razumevanje, najbezbednije je da oni idu u drugu školu, a da tamo ljudi koji budu izvodili radove mogu jednostavno da razvijaju front po čitavoj školi, a ne da se sele iz bloka u blok. I očekujemo od izvođača radova, dobili smo neko uveravanje, to ćemo, zbog toga ćemo danas razgovarati sa njima, dobili smo i neko uveravanje iz kancelarije da je to dobar izvođač, dakle očekujemo od izvođača radova da poštuje rokove i da u narednih 90 dana škola bude urađena onako kako je projektovano. Obimni su radovi, obimna je vrednost blizu 150 miliona dinara. Da, velike su pare, se izdvajaju, evo rekli ste 150 miliona, Dušan Radović 27 miliona, gimnazija će takođe biti urađena. Gimnazija, dogovorili smo se čak sa kancelarijom za javno ulaganje da uradimo i više nego što je trenutno planirano, jer je bilo planirano da neki radovi, ukoliko ne moraju, ne budu rađeni, kao što je, na primjer, zamena radijatora, potpuno zamena mašinskih instalacija, i to će biti rađena, bit će obuhvaćeni i radovi u Sokolani, predviđena je sad i ventilacija Sokolane, dakle, šire se radovi u gimnaziji, sve to treba propratiti projektnom dokumentacijom i novom javnom nabavkom, zbog toga sve kasni u gimnaziji, ali ja kažem, kada su škole u pitanju, bolje dobro pripremiti dokumentaciju, dobro predvidjeti i opisati radove, tačno izvesti šta treba, pa makar i kasnili, tako da ja očekujem radove u gimnaziji možda na proleće. Radimo projektnu dokumentaciju i za školsku fiskulturnu salu, osnovnu školu Mladost. To sam hteo da vas pitam. Radit će se još neki radovi koji nisu, kao što je obnova nekih toaleta i deo fasade u osnovnoj školi 8. septembar, iako je ona u najvećoj meri potpuno rekonstruisana. Rade se završni radovi na dvorištu, iako je ono je sada bezbedno za upotrebu osnovne škole Dušan Radović, tamo je takođe adaptirana sportska sala. Radi se projektna dokumentacija za staru i novu školu Vuka Karadžića. E, to je interesantno. Vrsti mi još neki detalj o tome. Pa radit ćemo projektnu dokumentaciju za obnovu škole 8. septembra, odnosno Vuk Karadžić, stare škole Vuka Karadžića. Radit ćemo i dokumentaciju za novu školu, vidjet ćemo sa rukovodstvom škole šta je u novoj školi ostalo još da se uradi, mada smo dosta uložili u adaptaciju i te škole i dvorišta, i sve škole u gradu, bilo da su osnovne, bilo da su srednje, će biti, ajde tako kažem, tip top. Znate koliko je puno rađeno u tehničkoj školi, ekonomska škola je takođe dobila od nas odobrenje za izradu projektne dokumentacije za radionicu, za kuvare, konobare, za profil koji im nedostaje, prostor, odnosno i puno, mislim... Tehnička škola je skoro nova. Pa skoro nova, ima potpuno novi blok, ima deo dvorišta uređeno, dobili su nešto opreme. U mlekarskoj školi takođe ćemo raditi projektnu dokumentaciju za obnovu i potpunu rekonstrukciju balon sale. Nema škole gde nismo nešto dotakli.
Interesuje me šta planirate kada je osnovna škola, ja sam tu kao đak išao pa me onako me vraća u prošlost. Da li planirate da to i dalje bude škola? Bilo je reči da bude neka druga kulturna ustanova. To je objekat, bilo je znam, vlasništvo i države, nešto tu ima. Pod zaštitom je fasada, pod zaštitom države, mi ćemo to ispoštovati. Dve ideje su da se uvede jednosmenski rad za niže razrede osnovne škole, ili da se konačno reši prostor muzičke škole, da se prebaci u muzičku školu. Imat ćemo na umu, i to smo stavili u projektni zadatak, da se onaj amfiteatar na spratu zadrži, da može se koristi i kao neki amfiteatar za druga zbivanja, osim za školska, i da se projektuje i mogućnost rada muzičke škole. I na kraju bolnica, rekao sam da će razgovor biti kratak. Bolnica, rekli smo da ćemo omogućiti i finansirati projektnu dokumentaciju za tu takozvanu prvu fazu, gde je potrebno da se prvo i drugo, da se promeni fasada, krovni pokrivač da se uradi na dobar način, da se promeni celokupna stalarija, i ta druga faza da se uradi što se tiče grejanja objekta, pošto su kotlovi tamo stari, verovatno će da se ide na biomasu, dakle da se objekat što se tiče energetske efikasnosti dovede na visok nivo, a onda ćemo odvojiti novac tokom 2019. godine i za najzahtevnije radove, a to je unutrašnje uređenje, unutrašnje instalacije, potrebno je dosta znanja, napora i stručnih ljudi, koji na nivou Srbije čak nema baš puno, da isprojektuju bolnicu da bude isto na vrhunskom nivou, tako da ćemo tokom 2019. sigurno projektovati za tu narednu fazu bolnice, a verovatno će izvođenje biti ili krajem 2019. ili 2020. Tu treba dosta para, kako se obezbediti finansiranje? Pa za ovu prvu fazu smo iz budžeta grada izdvojili 5 miliona dinara za finansiranje projektne dokumentacije, a neki podaci koje nam daju iz direkcije, iz kancelarije za javno ulaganje, iz bolnice, da će od 15 do 20 miliona dinara biti potrebno za projekat za naredne faze, to ćemo morati mi da obezbedimo iz gradskog budžeta. I za kraj, sutra putujete za Beograd, očekuje vas još jedno potpisivanje ugovora, o čemu se radi? Da, sutra bi trebali da potpišemo trojni ugovor između grada Pirota, ZIP centra, koji kod nas funkcioniše kao projekat za zapošljavanje i preduzetništvo mladih, i ministra Nenada Popovića, ministra bez portfelja zadužen za inovacione tehnologije. Želimo da na prostoru kulturnog centra, koji je korišćen ranije za možda male zabave, organizovanje nekih koncerta u okviru sportske hale, napravimo jedan krajnje modern zajednički prostor za poslovanje, za obuku i za informacione tehnologije. To je u sklopu neke razvojne politike koje želimo da uradimo, da ljudima koji se bave novim informacionim tehnologijama omogućimo što je mogući bolji prostor za rad, susret za razmenu mišljenja i komunikacije, ali i prostor gde možemo da obučavamo mlade ljude. U tom projektu smo i predvideli obuke, specificirat ćemo vrstu tih obuka vrlo brzo, negde oko milion dinara je učešće našeg budžeta, negde blizu 7 miliona dinara je učešće budžeta Republike Srbije za adaptaciju tog prostora. Dakle, bit će tu sređen prostor, bit će nameštaja, bit će informatičke opreme, i mislim da će to biti jedan prostor na nivou, kako oni to zovu, co-working space, zajednički prostor na nivou prostora, kakve možete da vidite i u razvijenim centrima kao što su Beograd ili neki inostrani centri. Gospodine gradonačelniče, ja sam želeo da ovo bude malo i simbolika. Vi ste prvi sagovornik u 13. godini našeg postojanja, 12 smo napunili, tako da ja vama želim da ovako uspešno radite i dalje, i naravno nadam se da ćemo mi ispunjavati takođe očekivanja naših ljudi. Hvala vam puno. Hvala i vama. Želim da trajete što je duže moguće.